ромашке школы. Куда ты с торбом? У школы у дядца моет торба дядька. И я без торба моет очи моле. Не может драга, нема за мачки школы. Мачки е доста да зна брести, да зна ловити, да зна јести, да се зна верати и да мјауче, а све то мачке код куће науче.